Rešit ćemo sve sa našim bugarskim prijateljima. Postoje sporazumi koji su nedvosmisleni i to je sve što u ovom trenutku mogu da kažem. To je izjava predsednika Vučića, a povodom najave susedne zemlje da će povećati tranzitnu taksu za gaz. A koji su to obavezujući sporazumi i da li je uz 10% najavljenog poskupljenja gasa od 1. novembra moguće i dodatno povećanje zbog takse i da li je energetika u fokusu pregovora sa Međunarodnim monetarnim fondom, čiji su predstavnici trenutno u Beogradu. I to su samo neka od pitanja za moje goste, Jelicu Putniković, glavnu urednicu portala Energija Balkana i profesora doktora Nikolu Rajakovića, predsednika Saveta energetičara Srbije. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo ova nova regulativa donosi taksu, reći ću tačno, 10,76 dolara na svakih 100 kubnih metara ruskog prirodnog gasa koji prelazi bugarsku teritoriju. I sad, ako se ta mera bude primenjivala i za Srbiju, to znači 100 evra više na 1000 kubika gasa, je li tako? Ako sam dobro izračunao, jeste. Ne moramo da brinemo, u međuvremenu je predsednik Gazproma Aleksej Miler dao izjavu u ruskim medijima da ne treba Mađarska da brine, da neće na njen teret padati taj dodatni trošak bugarske takse. Ja pretpostavljam da su ga pitali konkretno za Mađarsku, jer ako neće brinuti Mađarska, onda sigurno ne treba da brine ni Srbija, ni Severna Makedonija, ni Bosna. Tako da očigledno je da će na relaciji Gazprom i Bugarska da se to reguliše, a mi jednostavno, dobro, bili smo uplašeni i nije baš zgodno kad susedna država uvede tako neku dodatnu taksu. Da, sad da se oboje pitam, neko će mi detaljnije, neko će opširnije reći, dati odgovor na ovo pitanje. Odakle spremnost Bugarske sad da se odluči na ovakav potez? Pa ja mislim da je to geopolitička odluka. Bugarska je članica Evropske unije u kojoj veliki uticaj takođe imaju Sjedinjene Američke Države. Setimo se da je Bugarska pod uticajem, da kažemo, antiruske propagande sa Zapada odustala od izgradnje gasovoda Južni tok i očigledno je sada bilo nekih takvih, da kažemo, uticaja, jer na primjer u isto vreme kada je u bugarskom parlamentu doneta ta odluka o taksi na ruski gas, Amerika je donela sankcije za prevoznike koji prevoze rusku naftu koja je plaćena više od 60 dolara po barelu. Aha. Zašto 60 dolara? To je cena koju je Zapad odredio kao najvišu cenu po kojoj Rusija može da proda naftu nekome u svetu i to je jedna od onih mera koje su donete tokom prošle godine. Mislim da je 9 ili 10 paketa sankcije bilo Evropske unije i zapadnih zemalja, uglavnom G7. Protiv ruskih energenata. Tako da nekako je to sinhronizovano u Bugarskoj se desilo. Verujem da je zbog toga malo bilo uticaja na bugarske političare. Da. Ali je, samo da dodam jednu stvar, ali je zanimljivo da nisu svi bugarski političari za tu meru, pošto je, na primjer, njihov predsednik kritikovao odluku bugarskog parlamenta. Da. Geopolitička, apsolutno, u svakom slučaju politička. Definitivno, ali s druge strane treba gledati i ovaj komercijalni aspekt. Znate, Bugari su osetili, gas je strateški gledano izuzetno značajan za energetiku. Gas je nešto što čini današnju energetiku toliko zavisnom od tog energenta, tako da se manipulacije u gasnom sektoru svakako mogu očekivati. Bugari su procenili da u ovom trenutku možda je prilika da se zaradi dodatno, ali je na prvom mjestu definitivno geopolitika, a iza toga i taj trgovački aspekt. Što ne bismo zaradili ako možemo? Mislim da će to ispeglati se uskoro. Naravno, ja nemam neke šire... A ko će to da pegla? Pa pegla će ruska strana. Sad sam hteo da vas pitam, opet oboje da vas pitamo, može li sad Rusija da kaže, e dobro, jel tako, tako, e sad ćemo da zavrnemo slavinu? Apsolutno, tu su svi scenariji, nisu isključeni ti scenariji, razumete, ali vidjet ćemo u kom smeru, kod nas nije nož i pogača, kod nas u Srbiji, prema tome mi smo zavisni tu od ruskog gasa, od tranzita kroz Bugarsku i tako dalje i tako dalje.
Jer mogu, Jelica? Mogli bi, ali ja mislim da Rusi to neće uraditi baš zbog toga što je možda nekome namera i bila da Rusi kažu, e sad ćemo mi zavrnuti slavinu i nećemo više puštati gas, a onda bi nastradale ove zemlje, znači Mađarska, Srbija, Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, čak i Slovačka i Austrija dobijaju određene količine gasa kroz Turski tok, pa posle Balkanskim tokom, i onda bi to bio negativan odijum na Rusiju. Tako da mislim da neće, ali u suštini je tu sad pitanje, pomenuli ste vi na početku dobre bilateralne odnose Srbije i Bugarske. Mi uskoro treba da otvorimo ovaj gasovod Niš-Dimitrovgrad. Znači, sada kada se budu precizirali neki uslovi za tranzit gasa, a tu da neće ići ruski gas, već gas iz Azerbejdžana, onaj koji stigne u LNG terminale u Grčkoj, ovaj novi u Aleksandropolisu ili u neki u Turskoj, znači onda treba tu precizirati da ne mogu da nam uvedu neku vrstu sankcija, na primjer sutra na gas iz Azerbejdžana, jer mogu da kažu, pa evo u Nagorno-Karabahu se desilo to i to, mi nećemo da transportujemo gas iz Azerbejdžana. Znači, moramo se zaštititi. Dobro, znači, ipak postoji mogućnost, to sam zaključio iz vašeg odgovora, da je ovo bio takođe još jedan vid provokacije prema Rusiji. Ja mislim da apsolutno je to pre svega bilo. Slažem se sa ovim što je profesor rekao, da što da ne zaradimo ako možemo više, ali mislim da im je bio zapravo to, da im je to bila namjera, jer je Bugarska prva zemlja koja je odustala od kupovine ruskog gasa kada je krenuo rat u Ukrajini. Šta kažete vi? Apsolutno se slažem. To je redosled. Geopolitika, pa onda komercijala na drugom mestu. To je taj redosled. E, ali kada naš predsednik kaže da će se sve rešiti, i dobro, ajde sad da uzmemo da nije Aleksej Miler ništa izjavio, da kada kaže da će se sve rešiti, na koje to on sporazume računa? Na šta se on poziva? Pa ja mislim pre svega na ove dobre odnose koji su razvijeni poslednjih godina sa Bugarskom, i ne znamo mi sve elemente na koje karte on ima naravno računa. Ponovio bih ovo što je gospođa Putniković istakla. Pazite, svi bugarski političari ne podržavaju ovu odluku, tako da je to stvarno i kod njih podeljeno mišljenje. Na koje precizno elemente, to stvarno ne znam. Šta je to nedvosmisleno kada Vučić kaže? Pa, jel imamo mi, evo sad mi to recite, jel imamo mi, što bi rekli, imamo li mi nešto crno na belo, da imamo neki, ja ću sad reći, vi ćete me ispraviti, prioritet, nešto smo dogovorili čega se moramo pridržavati određeni. Koji su to sporazumi? Šta je to što može predsedniku da sigurnost da kaže mi ćemo ovo rešiti prijateljski, ovako dogovorit ćemo to i to? Pa, na primjer, predsednik Vučić je vrlo aktivno učestvovao u izgradnji gasovoda Balkanski tok, jer ništa nije značilo to što se Balkanski tok ili Turski tok gradio kroz Srbiju, da nije izgrađena ta bugarska deonica. I setimo se da je on nekoliko puta čak išao u posetu Bugarskoj, obilazio je radove. I istakla bih šta je jedan od ključnih momenata možda za taj gasovod. Bugarska je članica Evropske unije. Oni su strogo poštovali pravila drugog i trećeg energetskog paketa koji određuje kako se gradi neki infrastrukturni projekat u sektoru energetike, kako se daje u zakup kapaciteti, po kojim uslovima se daje koliko, i ostavljena je jedna količina, da kažemo, kapaciteta slobodna, to treći energetski paket zahteva, da neko treći može da transportuje taj gas. Znači, Bugarska je to totalno ispoštovala i, između ostalog, Gazprom je zakupio kapacitet da bi mogao da transportuje gas prema svojim potrošačima, da kažemo nizvodno. Tako je isto bilo i drugih kompanija koje su zakupile, i to su sigurno ugovori koji su dugogodišnji. Znači, takve neke ugovore mora da poštuje Bugarska pre svega. Nijedan zakon lokalni, a ovaj bugarski zakon je lokalni, nije veći od međunarodnih državnih ugovora. A ovo su ipak ugovori sa kompanijama ili sa drugim državama oko svega toga. I mora da se pridržavati, inače slede konsekvence. Apsolutno,
jer bi onda morao da radi neki međunarodni sud. To bi se već iskomplikovalo i zato verujem da je zapravo reč o tome... Onda im se ne isplati, onda ovo daj priliku da zaradimo, bi se prelomilo na tome. Kako narod kaže, APP, ako prođe, prođe. Da, da, dobro. Ali nama svakako sledeće nedelje, je li od 1. novembra, gas nam poskupljuje za 10%. I sad da je se desilo i ovo što bi trebalo da bude, to bi bilo da bi mi po našim novčanicima osetili za oko 30% veću cenu gasa. To da je teret pada na Srbijagas, ali pošto teret ne pada na Srbijagas, a s druge strane naša država je donela uredbu vlada u kojom kaže da neće gas menjati cenu osim toga što je već usvojeno i Agencija za energetiku objavila od 1. novembra 10%, znači do kraja maja naredne godine, tako da potrošači mogu da budu mirni. I sad da kažemo potrošačima, do kraja maja, dakle to je skoro cela ova sad, nije skoro nego je cela prestojeća sezona, smo mirni, cena gasa nam je ta koja jeste, tačnije ova koja će biti od 1. novembra, za što smo se spremili, što nam je i najavljeno. I kad ste bili prošli put, pričali smo, ali to nekako nije zgoreg stalno ni da ponovimo. Otkako je sve krenulo ovo sa Ukrajinom, mi smo stalno, ne samo mi, nego ceo svet je u problemu oko energenata i svi se pitaju da li imaju dovoljno gasa. Prošle jeseni kad smo pričali, svi smo govorili, molili se da bude blaga zima, što i jeste bila blaga zima i da sve prođe kako treba. Šta nam je sada sa gasom, s rezervama, imamo li dovoljno rezervi gasa? Pred ovu zimsku sezonu generalno stanje u energetici Srbije je neuporedivo povoljnije nego pred prethodnu, da tako uslovno kažem. Šta smo to uradili za ovih 12 meseci? Morate gledati sve sektore. Hajde da pogledamo elektroenergetiku, odakle ja dolazim i o čemu mogu relevantno da govorim. Manje o gasu, stanje u gasnoj privredi, bolje poznaje gospođe. Dobro, reći Ćelica to. Naravno. A što se elektroenergetike tiče, mi smo, ne treba se ni podsjećati kakve smo probleme sve imali u elektroprivredi Srbije pre izvesnog vremena. Sad, pred ovu nastupajuću grejnu sezonu, elektroprivreda je u dobroj kondiciji. Deponije uglja su dovoljno pune. Stanje uopšte ovih mrežnih sistema i prenosnog i distributivnog je veoma solidno, ne perfektno. Tako treba objektivno reći. Mnogi naši objekti elektroenergetski su stari, tako da mi ne možemo očekivati savršenu performansu i savršenu proizvodnju na strani elektrana, ali je stanje, kondicija u kom je trenutno elektroenergetski sistem, hidroelektrane, stanje akumulacija je zadovoljavajuće. Mi ne bi trebalo da imamo s aspekta električne energije ozbiljnije probleme. Znači struje imamo. Ajde, grubo da kažemo, struje imamo. I imat ćemo je za celu sezonu koja dolazi, jel? Da, pazite tu, naravno to se nikad ne može reći sa 100% verovatnoćom. Zašto? Ekstremno hladna zima, ekstremna suša dovode do nekih problema. Ali to ne očekujem. Ali ovde, osim vas, eksperata za energetiku, dolaze i ovi za vremenske prilike. I kako nema nekih nagoveštaja da će biti neka ekstremno... Pa dobro, i oni, njihove prognoze, znate kako su isto, ne treba verovati prognozama za januar ovog. E pa ja hoću to da me vi uverite, da vi kažete i pored njihove prognoze da neće biti toliko hladno, mi smo spremni da bude minus 20. Pa apsolutno, to je suština. Naravno da zima može, da januarski hladni talas može da donese ozbiljne teškoće, ali ja verujem da energetika, pre svega mogu da govorim za elektroenergetiku Srbije, u trenutnom stanju tako može da odgovori na te izazove. To je, prema tome, čini mi se da neuporedivo mirnije dočekujemo narednu zimu nego što je to bilo sa prethodom. To mi je jasno i to verujem jer prošle godine... tamo gde su limske hidroelektrane Zlatarskog jezera je bilo maltene prazno. Maltene prazno. I pošto ima to ostrovo u Zlatarskom jezeru, prošle godine to ostrovo je dominiralo celim jezerom. Ove godine se to ostrovo ne vidi. Što je utešno. Dakle, ima vode. Ima vode, bit će struje. Dunav je dobar, tako da. Odlično.
Pa akumulaciona jezera su prirodne baterije za skladištenje električne energije i to je dobro, a ako bih sad pomenula i gasa, imamo u skladištima više nego prethodne godine. Srbija je zakupila dodatne kapacitete za skladištenje u Mađarskoj, imamo i u Banatskom Dvoru i u tim skladištima dovoljno uskladišteno i znači u principu ako neće biti prekida gasa kroz Bugarsku, a verujem da zaista Bugarska se neće odlučiti da zaustavi ovo što ste rekli malo pre, da zavrne slavinu, mi ne bi trebali apsolutno da imamo problema ni u snabdevanju gasu. Da. I kad kažemo Banatski Dvor prima koliko? 540 miliona kubnih metara. To je potrošnja za koliko dana onim predviđenim kapacitetom? Da se oko 5 miliona dnevno crpi, znači to je za 100 dana. 100 dana. A koliko smo kupili kod Mađara? Tamo je, mislim, oko 600 i više od 600 miliona. Znači, to je sad jedno i drugo kad se sabere da nam, na primjer, stiže 5 miliona iz Mađarske i ovih 5, mi bi tu imali za neku normalnu potrošnju da ne dotiče gas iz Bugarske. Dobro. Jer naša je normalna dnevna oko 10 miliona. 10 do 12, ako je mnogo hladno, onda tu bude i 15-16, jer privreda sve više troši u Srbiji, tako da je Srbija, na primjer, u poslednjih nekoliko godina sa oko 2 milijarde povećala potrošnju na godišnjem nivou na oko 3 milijarde. I podsjetila bih da je krenula akcija priključenja domaćinstava, znači gasifikacija domaćinstava i da je veoma velik odziv potrošača, tako da ima i povećane potrošnje kod građana, ne samo u privredi. Ali kad uzmemo tih 600 i ovih, rekli ste, 140... Ne treba da se brine. To je 750... Ne 140, nego 540 i u Banatskom Dvoru. A ovamo je više od 600 miliona, mislim da je 690. Znači mi imamo za oko 200-250 dana... Ne, mi zajedno imamo, znači da ide 5 miliona iz Mađarske, 5 miliona iz Banatskog Dvora, mi imamo dnevno 10 miliona kubnih metara gasa, ako je prosečna neka potrošnja 10 miliona, tu bi sigurno bilo dovoljno za 100 dana za gradske toplane, za privatnu potrošnju, za one kapacitete u privredi koji ne mogu da stanu, znači ne bi bilo problema u snabdevanju gasa. E, pa dozvolite, ako mogu ja samo mali dodatak, to razgovaramo o ovim, kako bismo rekli, kratkoročnim, ovo pred zimu šta nas sve čeka. Vanrednim, potencijalno vanrednim. Pa tad nekako mnogo više razmišljamo nego u maju. Da, apsolutno. Međutim, stvarno energetika naša, ja moram i to, jer ja nekako volim tu energetiku da gledam šta za 5 godina, šta za 10 godina i šta dalje. Sa energetikom stvari stoje ovako. Mi trenutno zaista ovu zimu, pa verovatno i narednu, nećemo imati neke veće probleme. Dobro. Međutim, naša energetika, elektroenergetika i ceo sektor energetike je baziran na fosilnim gorivima još uvek. To znači ugalj, nafta, gas. Cela energetika leži na fosilnim gorivima. To, naravno, sa aspekta onoga što mi hoćemo u budućnosti, nije zadovoljavajuće. A šta mi hoćemo, a šta možemo? I mi hoćemo i možemo. To je jako jedna dobra stvar. Mi hoćemo da imamo dekarbon... Šta se onda brinemo? Moramo brinuti kako to uraditi. A dobro. Mora se naći optimalna putanja do te tačke. Znači, mi hoćemo dekarbonizovanu energetiku. To znači energetiku bez fosilnih goriva u nekoj tamo godini, recimo 2050. To je idealno, ali neka bude 2060. za Srbiju. Da biste stigli u tu tačku, vi morate početi, ne danas, nego pre 10 godina, razmišljati ozbiljno, jer energetski projekti se ne grade brzo, energetski projekti se ne zatvaraju brzo, energetski projekti imaju daleko šire posljedice nego što mi to možemo za jednu zimsku sezonu da vidimo. Dobro. Dakle, upućujem na to da sve vreme, brinući o narednoj sezoni, moramo imati viziju kraja pred nama. A vizija kraja je da gradimo obnovljive izvore energije, to znači sunce, vetar, voda, biomasa. U Srbiji smo je nedovoljno iskoristili, geotermalna, nedovoljno imamo ozbilj. Evo, bio je prošle nedelje, mislim u petak, bio je stručnjak za biogas i on je pričao da sada imamo, mislim, meni je bilo i to fascinantno, ja nisam ni znao ni to da imamo
39 malih postrojenja i da se grade mnogo. A da će valjda još 70 i nešto da se napravi. Nadamo se da će se to udvostručiti brzo. I za Nemačku koja ima, ako sam dobro zapamtio, 11.000 i nešto, ali da imamo potencijal za 1.000 i nešto takvih. Pazite, mi imamo potencijal, pogledajte našu poljoprivredu, pa to imamo voćarstvo, pa da ne kažem sve o šuma. Svi ti ostaci koji ostaju mogu da se pretvore u energiju. To je jedan segment. Ali solarne elektrane na prvom mjestu, ja bih rekao za Srbiju, vetroelektrane na drugom ili paralelno, skladištenje energije na trećem, nedovoljno iskorišćen hidropotencijal još uvek, to na četvrtom, ajde, biomasa, biogaz, geotermalna, to je naše, ova tačka ka kojoj težimo. I ja bih sad, kad imamo u vidu ovakva, da kažem, neprijatne iznenađenja, kao što je bilo ovo sa bugarskom objavom da će uvesti taksu na ruski gas, rekla da se dugo već u Srbiji, baš iz tog sektora biogasa, da stručnjaci kažu kada bismo iskoristili sav svoj potencijal biomase, znači to je žetveni ostaci, kukuruzovina, slama, otpad u voćarstvu, što je profesor pomenuo, pa onda biofarme, znači biogoriva, pardon, otpad sa farmi, sve to kada bi se iskoristilo, procene su da bi do 2030-35. Mi mogli da zadovoljimo malte ne proizvodnju biogasa da nemamo uvoza. I sad neko će reći, ba to nije moguće. Danska je, na primer, kao zemlja koja je suočena također sa tim da neće da uvozi, to jest oni neće više da uvoze ruski gas, idu na to da smanje uvoz. Oni otvaraju te pogone za biogas sad onako baš se trude što više, intenzivno, i oni su rekli da bi oni mogli da prestanu da uvoze bilo čiji gas do 2035. godine. Znači, trebalo bi da idemo tragom tih zemalja, jer ako imate energent na svojoj teritoriji, a znači biomasu imamo, to je domaći energent, da tako kažem, mi znači možemo da proizvedemo biogas i od njega toplotnu ili električnu energiju i možemo taj gas da se uskladišti kao LNG gas i da se, na primjer, koristi iz toplane, da se prevozi do nekih malih postrojenja koja će trošiti. Jer šta je tu kod biogasa zanimljivo? Tu se grade postrojenja tamo gde imate sirovinu. Znači, nisu to neke ogromne fabrike, već ako imate... Ali mogu da opskrbe to lokalno područje i mogu, na primjer, da proizvode toplotnu energiju za taj manji grad ili nešto, i već se planira da se, na primjer, biogaz koristi u budućim termoelektranama na gas u Novom Sadu i u Nišu, kada se budu gradile. A šta je problem? Ja koliko sam razumeo i sagovornika koji je bio prošlo, nisu problem samo pare da bi se to uradilo? Treba država da se uključi, znači da se uključe i Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo zaštite životne sredine, ne samo Ministarstvo energetike. Vi morate da organizujete možda lokalne privredne komore. Znači, mora da se organizuje, proizvođači biogasa su spremni da plate seljacima, poljoprivrednim farmama, da plate za tu biomasu, znači onu slamu koja će se pokupiti posle žetve, i to ne može da se vozi na 200-300 kilometara. Tu je do stotina kilometara isplativo ekonomski da se to preveze. I znači, ako se iskoriste ta iskustva Nemačke, onda znači vi napravite niz malih postrojenja koja će iz lokala uzimati svu tu biomasu koja se na tom lokalu proizvodi, a može da se tu takođe prerađuju i, na primer, u prehrambenoj industriji imate puno otpada organskog koji takođe može da završi u nekoj toj pogonu za biogas, umjesto da završi na nekom smetlištu, pa da imamo deponije koje razvijaju one gasove koje su... Evo, ako ja mogu... Onaj gas koji nam ničemu ne služi. Ako ja mogu samo da zaokružimo sliku. Samo da zaokružimo sliku. Ukupna ta energetika o kojoj govorimo, ta idealizowana neka energetika, za nju je vrlo značajna proizvodnja, mi je zovemo proizvodnja od ozdo. To znači distribuirana proizvodnja energije po celoj teritoriji države i geografski različit
razuđena i tako dalje, iz malih izvora. Ostaje centralizovana energetika, ostaje Đerdap, ostaju veliki proizvodni kapacitet, velike solarne elektrane, velike vetroelektrane, ali postaje izuzetno značajan i ovaj segment. To znači proizvodnja električne energije sa naših krovova, sa male elektrane na biomasu, male elektrane čak i na vetar. Dakle, taj segment u ukupnoj energetici u nekim ozbiljnim analizama pokazuje se da može da ide do 1/3 ukupnih energetskih potreba. A čekajte, a kad je bilo raspisano za solarne panele, koliko smo iskoristili od toga? Jesmo iskoristili sve kad... Pa idete, a ti procesi idu procesi Ministarstva energetike, ovo što vodi, podstiče tu primjenu solarnih panela po krovovima, podstiče termoizolaciju, termozamenu stolarije i termoizolaciju, što je veoma značajno, jer ukupnoj ovoj slici energetike nikad ne smemo zaboraviti energetsku efikasnost. Tu smo još uvek slabi i moramo popravljati. Ne, pitao sam vas ovo, je li nam bila, kad je već davalo to subvencije ministarstva, jer smo li dovoljno razvili svest o značaju i solarnih panela i to što nam se učini na trenutak da je možda skupo, da nije to skupo više. Da nije skupo na duge staze. To više nije skupo i relativno brzo se isplaćuje. Nismo dovoljno razvili. Krenuo je, imamo početne rezultate. Moramo da jačamo brzinu primene i ceo proces dekarbonizacije moramo ubrzati. To je jedan od puteva da ga ubrzamo. Možda da se o tome priča, da ljudi shvate koliki je značaj toga i da nije više nedostižno. Pa nije nedostižno, ali nekako ljudi se još plaše. Bio je u početku jedan problem oko toga koliko će biti, kako će biti naplaćivan PDV, da li i na struju koju taj proizvođač individualni na krovu proizvede pa isporuči u distribuciji, pa kad vraća nazad tu struju, da li će mu ponovo biti, to je regulisano, ali ima tu, znači... I kako je regulisano? Pa smanjeno je, neće biti naplaćivana. Ne ide oba puta ili je nađena? Neće oba puta, da. Ali šta je potrebno? Potrebno je da još više se promoviše kod ljudi, jer imate puno ljudi koji su se interesovali, koji pitaju, traže, čak reše da i da im država ne da subvenciju za postavljanje solarnih panela, oni postave solarne panele na svoje krovove, jer jednostavno shvataju da će cena električne energije biti sve skuplja. Znači, jeste u Srbiji i cenom struje i cenom gasa na neki način vođena socijalna politika, ali i da nije MMF insistirao na poskupljenjima, zapravo realno je da ekonomija države mora da se zasniva na nekim zdravim osnovama. Da bi EPS i Srbije gas bili uspešni, onda moraju robu koju prodaju da prodaju po tržišnim cenama. I tu je zapravo sad taj interes svih, znači ne samo domaćinstava, nego čak i malih fabrika, ali velikih fabrika pogotovo, da na svoje hale stave solarne panele ili da kažemo, u dvorišta svojih fabrika, da proizvode sami deo energije koju troše, jer tako će smanjiti svoj račun na kraju za električnu energiju. Evo, i odličan ste mi šlagvor dali. Jesmo li konačno izašli iz fokusa, MMF emisija je u Beogradu, smo li konačno izašli iz njihovog tog vidnog polja po pitanju energetike? Jesmo tu uradili sve što treba ili ima još posla? Pa mislim da ima, možda bi, evo, profesor ima. Ne, znate kako, tu nezavisno od MMF-a, ja moram priznati. Ne, ja mislim sa dosadašnjim poskupljenjima, prvenstveno sam to mislio. To opet ta kratkoročna priča. Ako zaboravite za trenutak na MMF, mi moramo zbog sebe menjati našu energetiku. Zbog sebe. To znači moramo ići brže u proces dekarbonizacije. I da ne zaboravim ja pomenuti još dva segmenta. Toplotne pumpe, što je moguća šira primjena u Srbiji. Tome moramo težiti i naravno električni transport. Toplotne pumpe, da objasnim. Pa ako mogu kratko, vrlo kratko. To je toplota pumpa, vazduh, voda. Ne, nego ko treba da ih primeni? Svi. Je li domaćinstva i privreda? I država i privreda, svi. Uz podršku države. Toplotne pumpe, pazite, vi za uloženi kilovat sat sa današnjim savremenim tehnologijama, dobro, dobijete 3 kilovat sata ili čak 5 ako idete na zemlja
voda, primjenu ove aplikacije tehnološke. Zamislite, uloženi kilovat sat, a vi dobijete 5 kilovat sat. Dobro. To je taj, zovemo ga COP, coefficient of performance, okay, koeficijent efikasnosti tog pretvaranja. To je vrlo značajno i mi... veća primjena toplotnih prvog... Ali evo sad mi objasnite, evo ja se, u meni je u stanu ovo... kako su, daljinsko gradsko, grejanje. Da, i ja imam to po utrošku, ne plaćam let i mogu da, to je dobro. Mogu to je da radijatore dobro kaliram. To je kako već ja, puno zdravije. Da. A ako ja hoću sad te toplotne pumpe... Pa ne vi u stanu, nije, ali Srbija... Pa dobro, ne ja, nego svi koji hoće. Tako ne, je. Ali beogradske elektrane, izvinjam se, profesore, mogu da naprave to sistem toplotne pumpe pa na svojim postrojenjima. Vodu iz Save, bio je projekt, možemo... Znači, i onda u ceo taj toplotni toplinski daljinski sistem, možemo sa toplotnim pumpama deo energije proizvesti. A koliko smo danas osposobljeni da na ovakav način? Pionirski. Ništa. Da sada počeli kako, su pojedinci, evo poput profesora koji na svojoj kući to ima. Primjena toplotnih pumpi je još uvek, rekao bih, na porodičnom nivou danas. Mhm. Ali gledajte ove sve što imate, invertorske klime i tako dalje, sve je to na temu toplote pumpe. Dobro, a koliko to košta jedno domaćinstvo? Prosečno jedno domaćinstvo, ne znam sa koliko je prosečno? 5-6 hiljada evra može da se uradi, možda 7 hiljada evra danas, nisam ispratio zadnjih dana. I šta kaže računica, to je isplativo od koliko vam se, od godinu, dve, tri, pet isplati? Pa ne, od godinu, dve, ali u energetici ne treba tako računati, ali za 7-8 godina 100% isplativost, ali verovatno i brže danas. Zavisi od poskupljenja struje buduće. M su tehnologije napredovale, znate, ove uređaji su efikasniji, M cene energije će ići gore i vi kad udružite ta dva trenda, vi imate rezon da ugrađujete toplotnu pumpu. Industrija, gradovi, domaćinstva, javne zgrade, svi treba da idu na to. I ovo što ste vi pomenuli, da se daljinsko grejanje ne plaća po kvadraturi, već da ljudi svoje stanove učine energetski efikasnim, da ne greje se ulica, već da se izoluju zgrade, da se zamene prozori i da svakome se isplati da sam prištedi. A ako su ljudi, što se tiče električne energije, prošle godine štedili i više od 30% potrošnje iz prethodnog meseca, istog meseca prethodne godine, znači moglo bi tako da bude i u stanovima koji jednostavno vi krenete na posao jutros, zavrnuli ste radijatore ili smanjili temperaturu na određeno, u nekoj prostoriji koja ne mora da se greje. Nema potreba vam spavaća, soba se greje ceo dan, pa ne ležite ceo dan, ne spavate. Čak nije ni zdravo spavati u kopu. I na kraju, samo da ne zaboravimo i električni transport. Počeli smo, nedovoljni su rezultati, moramo daleko brže. I to ne samo u ovom sektoru, mi privatni. Jel to znamo mi ili nam to kažu iz MMF-a ili će nam to pričati sve do 31. oktobra dok će biti ovde? To znamo mi, ne samo MMF. A šta će MMF da nam još, nešto će nam ukazati pažnju? MMF će naravno insistirati na ekonomskim cenama energenata, i tako dalje, kao što to i uvek radi. Oni imaju taj svoj ugao koji gledaju, ali kažem vam, mi treba da gledamo svoj ugao i uvek treba svoje analize čovjek da gleda, onda je siguran ili to dobro ili nije dobro. Mi moramo našu energetiku unapređivati, to je moj definitivni zaključak. Dobro, kad pričamo o tom unapređivanju, dokle smo stigli s Bistricom, hidroelektranom? Ja se zabrinem kad se setim od kad pričamo o Bistrici. To je najbolji pokazatelj koliko smo mi usporeni u energetskom sektoru. Ona je trebalo već da bude na mreži. A bit ćemo srećni ako bude za 4-5, neke moje kolege koje su iskusnije. Pazite, vrlo sporo se donose odluke u tim javnim preduzećima našim i tako dalje. Vrlo sporo. Vama treba za neke sitne odluke, treba. Zato je privatni kapital, bez obzira, naravno ne treba privatni kapital da gradi Bistricu. Trebamo mi, država, da je gradimo. Ali privatni kapital daleko brže donosi odluke, daleko je efikasniji u tom pogledu. Dakle, Bistrica, ako bude kroz 4-5 godina, ja ću biti zadovoljan. Neke kolege kažu 2030. valjda će biti na mreži. Pa dobro, i to nije tako daleko. Ma kako je daleko za energetiku, 10 godina nije ništa. A šta smo rekli samo, koliko zelene energije proizvodimo sa, koliki je odnos? Ja mislim, u električnoj energiji. Ako ćete sve ukupno da mi kažete. Pa mi smo, pazite, što se tiče zelenih
megavat sati ili kilovat sati. Kad gledamo ukupnu proizvodnju u Srbiji, mi proizvodimo najbolji godina, možemo lako je pamtiti, dobacujemo do 40 teravat sati. Nikad nismo dostigli to. Teravat sati, to je neka jedinica, nije važno, da ne komplikujemo previše. Ja bih volio da mi kažete da bi ja razumeo od sve ukupno, koliko nam je to, 2%, 5%? Ma kako, pa hidroelektrane proizvode u najboljim godinama oko 1/3 ukupne proizvodnje, plus sad imamo 3-4% iz vetroelektrana dodatna, imamo sad ponešto, evo, biomasa kreće, solarne, nadam se da će za koju godinu. Dakle, u ovom trenutku, oko 30% proizvodimo zelenih kilovat sati u Srbiji. U ovom trenutku. Jesmo li mi to na dobrom putu? Apsolutno. Mi jesmo, ali bi ja voleo da smo daleko boljem. I mi moramo solarne elektrane i vetroelektrane daleko brže i to velike. Da. I da nemamo 30%, nego da imamo 50, 60, 70. Nego da 30 bude ovih drugih. Tako je, tako je. I za kraj, ali treba da brinemo kad odemo na pumpu, hoćemo se hvatamo za glavu? Pa evo, stabilizovala se cena nafte, tako da očigledno je da nije ovo što se dešava u Izraelu sa Izraelom i Hamasom, da nije drastičnije poremetilo, da kažemo, tržište. Nadajmo se da tamo neće biti nekih novih eskalacija, a pošto je ta cena nafte od oko 90 dolara po barelu ona koja odgovara i proizvođačima, ja verujem onda da će eventualno dolaziti do daljeg pojeftinjenja. Dobro, vidjet ćemo. Petak je blizu. Hvala vam. Hvala vam. Hvala na ovom razgovoru i na ovom pojašnjenju. Evo i ostalih vesti.